Mi saznajemo protivnika, saznajemo da je Levski u pitanju, pritom Levski u tom trenutku jak je ko zemlja. Znači, oni pričaju koliko im je budžet te godine bio, nekih 16-18 miliona. Pitao, imamo koliko je naš budžet? Nemo mi budžet, jedno. Kraj prvog polovremena, gospodin preko puta tebe pravi penal. Pravi penal, kreće haos. Tamo smo napravili možda jednu, dve taktičke greške i gde su oni to iskoristili i posle toga džabati se. Oni su praktično izbacili vas kao što ste vi izbacili ovo Levski. Tako. Nakon odlaska mirnog Dragana Jovića iz Sarajeva dolazi nemirni Husrev Husenić. Husrev Husenić, legenda. Ta sam prvi put upoznao momka i mislio sam da je neka skrivena kamera oko mene, jer čovjek crn ko ovaj stoji priča na našem jeziku. I to priča naglaskom iz Leskovca. Da mi je bar 5 minuta opet tako nešto se desi. Samo još jednom u životu da doživim to, ali znam da neću. Poštovani gledalci, dobrodošli u novu epizodu podcasta Indirekt. Prije svega na početku želim svima da vam se zahvalim na svim pregledima, šerovima, riječima, podrške za ovaj naš podcast. Naravno, hvala i onima na svim dobrim sugestijama. Evo, ja bih vas pozvao da nas pratite na društvenim mrežama, na Instagramu, Facebooku i TikToku, a mi ćemo se truditi u narednim epizodama da dovodimo aktuelne goste sa kojima ćemo razgovarati o svemu onome što interesuje vas i nas. Veliki broj fudbalera je stigao u grad Sarajevo, odnosno sarajevske premijerligaše, Sarajevo je Željezničar i mnogi su, možemo slobodno reći, bili prolaznici u tim klubovima. Današnji moj gost je čovjek koji je nekako tiho stigao u Sarajevo, potom zadužio kapitensku traku, a život mu je tako namjestio da mu Sarajevo postane drugi dom i nekako sudbina. Moj današnji gost, Ivan Tatomirović. Ivane, dobrodošao. Bolje te našao, Sanele, hvala na pozivu i pozdrav svim vašim gledocima i ljudima iza kamera. Evo, prije svega hvala ti na odvojenom vremenu. Znam da si kratko u Sarajevu. Gdje si, šta si, dokle si? Pa još uvijek sam u fudbalu. Ne znam koliko će to još da traje. Zavisi od tela malo, zavisi od moje mentalnog sklopa, da li dalje ići tim putem ili odabrati neki drugi mirniji malo. Porodicu imam dete koje uskoro kreće u školu, tako da će od toga sve već zavisiti. Trenutno sam u Srbiji, napravio sam neku malu ekspediciju od godinu dana u fudbalskom klubu Kolubara iz Lazarevca. Imali smo peh prošle godine da ispadnemo u drugu ligu. Tako da nije to sad nešto što čime se baš toliko i ponosim u svoje karijere, ali opet iz svega možete nešto da naučite, da postanete i bolji čovjek, i bolji igrač, i bolja osoba. Tako da ne kajem se, život ide dalje, tu sam gdje jesam, za dalje ćemo da vidimo, ne žurimo nigdje. Tvoj fudbalski put je praktično krenuo od Crvenoj zvijezde, tako? Tačnije, u mom rodnom gradu iz Smederevske Palanke sam. Tamo sam počeo svoje prve korake sa 6 godina. I u periodu sa nekih 11-12 godina je taj klub krenuo malo da tone, i što finansijski, što strukovno, i na kraju se ugasio. I u tom periodu cijela moja generacija je bila osuđena da traži neki novi svoj put. Izlaz iz svega toga. Par igrača je otišao u FK Beograd, par u Obilić tadašnji. Jedan momak je otišao u Spartak, jedan u Apatin, a ja u Zvezdu. Tačnije, mislim da je taj bio period kada sam trebao da pređem u Partizan. Bio je neki turnir u Smederevskoj Palanci gdje su mene ljudi iz Partizana vidjeli. Međutim, znate kako, kad od malena, kao i u Bosni i u Srbiji isto, Zvezda ili Partizan, a ja sam od malena navijao za Zvezdu, tako da put me naveo tamo. To je moj neki, da kažem, ajde, najozbiljniju fudbalsko obrazovanje u tom periodu u kojoj sam dobio je bila Crvena zvezda. Tvoj seniorski put praktično počinje u Sremskoj Mitrovici, je li tako? Godinu dana ranije sam bio pozajmljen tadašnjoj filijali Crvene zvezde Sopot
I nakon tih godinu dana također samo je tu bila treća liga Sopota, a druga liga je bila Sremska Mitrovica. I tamo je nas 7-8 igrača iz Zvezde otišlo na te dvojne registracije koje su bile da stasavamo za prvi tim. Ali, nažalost, mene u Zvezdi su se izdešavale svakakve promjene od uprave, predsjednika, svega nekih čuda koje je bilo i ja sam bio na kraju završio u Sremskoj Mitrovici u drugoj ligi na 3 godine. Bio sam 3 godine, mogu reći da jesam stasao do nekog trenutka, ali kasnije sam video da počinjem da stagniram i tražio izlaz i odatle posle. Sremske Mitrovice je stigao, u stvari u Sremsku Mitrovicu dok si bio, je stigao poziv iz Sarajeva i vjerovatno ni sam nisi tad. Ja sam u tom trenutku bio na korak od potpisa u Jagodinu. Simo Krunić je bio trener tad. Odradio sam pripremni period sa njima i bilo je nekih peripetija oko registracije, oko nečega i tad je u stvari stigao, dok sam bio u Jagodini, meni je stigao mi poziv od Sarajeva, pitao me jedan čovjek, da li ti interesuje da ideš u Sarajevo? Rekao, interesuje me gdje idem, samo me vadite odavde više iz ove ludnice, ja ne mogu da funkcioniš. U tom trenutku imam 22 godine i jedino što te interesuje je da igraš fudbal, da misliš na teren ili na loptu, a ne na te neke birokratske stvari ili ne znam ja šta, da li može ili ne može, gdje može, gdje ne može. Tako da je stigao taj poziv, ali bio problem što u tom trenutku fudbalski klub Sarajevo ima štopere. Ima Zrnanovića, ima Torlaka i Dupovca koji je u tom trenutku mladi reprezentativac Bosne. I kažu meni ljudi da ću ja konkurisati na desnom beku. Apsolutno mi nije interesovalo gdje ću konkurisati, šta ću konkurisati, samo daj da pripadam negde. Vrlo lako sam ja to prihvatio i sve i u tom nekom ludilu i svemu tek kad sam krenuo put Opatije, tad je Sarajevo bilo u Opatiji na pripremama, tek sam ja tad počeo da istražujem malo, da vidim gdje idem, ko igra u tom Sarajevu, ko je bio istoriju kluba, grada, svega, jer u tom vremenu nije bilo kao danas ovih sportskih kanala gdje si ti mogao i da pratiš to toliko. Mogu si iz novina da pročitaš, ali sad baš da okrećeš. Ja, dobro, dosta šturo je tad. Da, tako da nisam ja išao baš sa toliko. Znao sam ja za Sarajevo, za Želju, da su to veliki klubovi i sve, ali nemaš ti tu pravu sliku nikako. I onda, sećam se, Dragan Jović me dočekao tad kao trener, pripreme u Opatiji. Jako interesantna situacija. U tom trenutku svi imaju cimere na pripremama. Jedan momak nema, kao i oni njega pitaju jel bi primio novog igrača da bude s tobom. A on kao, ajde, baš me briga, može. I ja tek onda uđem u sobu, pa na internet, pa da vidim ko je ovaj, ko je onaj. Ja u sobi sa Matijom Matkom. To mi je cimer moj prvi bio. On je tad bio malo i u teško i imao je porodičnih problema, nećemo to sada da se dotičemo toga, ali nije baš bio, kako bih rekao, nije baš bio pričljiv. Kad god sam se probudio ujutru iz kreveta, on je već bio na terasi, kafa. Da se probudim 5-6 ujutru, on je i dalje na terasi, kafu pije, čeka se trening, priprema. Ali nakon par dana skontali smo se vrlo brzo i Matija je jedan fenomenalan momak i što se tiče igračkih kvaliteta, mislim, to je tek posebna priča. Zavirio sam malo kod Seme Zilića u Bordo vremeplov, pa on kaže 137 zvaničnih utakmica, 5 pogodaka, 2 trofeja. Dotaćemo se malo tih nekih faza, s obzirom da si bio u jednom periodu, možemo ga slobodno reći, tranzicije, to je moderno danas, ali koliko je zadovoljan time što se napravi u tom periodu provedenom u Sarajevu? Ja sam jako na kraju cijele ove balade moje fudbalske i svega, vezan sam za fudbalski klub Sarajevo i za grad sam vezan i drago mi je što sam bio, nema puno igrača koji mogu da se pohvale da znaju kako je bilo kad je bilo loše i kako je bilo kad je bilo dobro. Tu kompletnu emociju, nema puno igrača koji su doživjeli. A stvarno, u tom trenutku kad sam ja došao, nije bilo sjajno u klubu. Stvarno nije. Ljudi iz kluba su pokušavali na sve načine da
da to dovedu do neke normalne situacije, ali to je bilo sve samo daleko od normalne situacije. Da igrači sa strane, nama tadašnji direktor Dino kaže, idite u klub, bit će nešto. Niko ne zna šta će to da bude. Koliko ali dobro, to bude nešto, nešto, daj nešto, preživjelo se. Nije niko tu da nije imao da jede ili ne znam nija šta. To su malo onako prenagljene priče, ali borili su se ljudi iz kluba, su stvarno tad su imali, mislim da generalno kroz istoriju uvijek ljudi iz kluba imaju neku priliku, a sad da li ti znaš da iskoristiš tu priliku, da li ti znaš da privučeš neke ljude, da napraviš neki posao dobar za klub. Neku priču. To je sad već na tim ljudima, to ti tvoje je jedno, njihovo je drugo. Tako da mislim da su se izborili u tom periodu posle svih tih dugovanja i što igračima, što uposlenicima kluba i svega da dovedu jednog Tana koji je to preuzeo sve na sebe i isplatio svima dugovanja. Posle toga ubrzo je došao Turkish Airlines. To nije bilo puno klubova s takvim sponzorima na Balkanu. Da, da. To je bilo, stvarno se desilo neko ludilo. Ali evo, prije nego što krenemo pričati o tom ludilu, ima zanimljiva anegdota kad ste ti i Todor krenuli. Jeste. Todor je bio moj ovako kompanjon. Na terenu je igrao malo daleko od mene, pa ne možemo da kažemo da smo baš bili tandemi neki na terenu, ali van terena smo bili strašan tandem. Kako za preživljavanje, tako za snalaženje u raznim survivor, raznim situacijama. I dolazimo mi kod Dine, direktora, i govorimo da nemamo para, idemo na pauzu. Je bila, ja nisam siguran da li je bila zimska ili letnja, ali uglavnom neka pauza koja je bila 15-20 dana. I nas Dino, stvarno, Dino kaže uvijek je bilo kod njega jasno, crno na belo, nema sad, bit će tad i kad kaže da je tad, bude tad. Pa. Međutim, on nama kaže bit će za desetak dana, strpite se, idite kući pa ćemo vam poslati. Kažemo, ja i to znam, kako da odemo, ne možeš do Sokoca da stignemo s ovim što imamo. A kažu, nije valjda tako. Pa moj, što misliš da te stvarno ne imamo ništa? Evo, sad čekat ću tu 10 dana da sedim u kući, prođe mi pola odmora, nisam vidio nikoga, ne da čekaš kuće da odeš da vidiš nešto. Jel tako, Dino siđe sam sa svoje kartice, nam skinuo, ne znam, možda po 100 maraka tad. I stvarno, za desetak dana nam je poslao platu i sve, ali u tom trenutku to je cirkus bio. Kaže, Todor, kaže, ja ne mogu vjerovati da čovjek skinu pare sa zove. Danas je jako teško objasniti igračima i generacije prije tebe su prolazile kroz isto, šampionska generacija, svoj titulu od 12-8 plata ne dobiju uopšte. Pa se onda još poslije kao, ajde, nešto otpišemo, prebijemo. A sam nekako živo za rasko, danas igrač poprilično dobro i redovno zarađuje. Jeste. Mislim da generalno gledano sa te strane, kad prođe ovo sve vreme nešto, a niko se ne sjeća da tebi kasnila plata 2, 3, 5 mjeseci, 6, jel se sjećaš kad je bilo onih loših trenutaka, rezultata i onih dobrih, kad ti osjetiš celu tu emociju, kad te navijači nose kroz grad, kad prođeš titul, onda ima 30-40 hiljada ljudi slavi titulu, to će ti uvijek ostati u glavi, a ne ovo, da li je kasnilo ili nije. Nije se umrlo od glavi. Dobro, u svakoj toj situaciji imate igrače koji su mladi, koji to generalno ne igra neku bitnu ulogu, da li će da dobije sad platu, ali ima igrača koji su stariji, koji imaju porodice i ja sad kao stariji i takvu situaciju imam ovamo u Srbiji, drugačije malo. Tad sam to mnogo lakše podnosio. Šta mi treba, parče hleba ujutru i tere ceo dan. Znači. Ali sad nisi ti bitan, imaš ti neke druge prioritete. Dobro, to, s godinama to je normalno se mijenja. Rekao sam, dočekao te Dragan Jović, on je jedan, ja mislim, od 6 trenera s kojim se sarađivao tokom boravka u Sarajevu. U to vrijeme, vrlo dobra ekipa, vrlo dobar trener. Dobra ekipa je bila. Ja kad sam došao, malo da se vratim samo na kratko, taj moj dolazak u Opatiju. Ja sam igrao drugu ligu, ja sam tu igrao u seniorski uzrast 3 godine, ali ovo je već bio nivo ozbiljniji i veći. Tek onda vidiš tu neke igrače koji sa tim kvalitetom se ja nisam susretovao, mora sam mnogo više da radim i sve. A Dragan Jović je bio, na prvu vam se deluje da je jako
težak čovjek, da je uvijek namršten, da, ali kad pogledate malo sa strane, čovjek nikad glas nije digao, nikad nije pravio neku dramu, pritisak ili nešto. Samo ako ispoštuješ što ti on, vrlo jadno sam vam bio. Igramo protiv te ekipe, oni rade to, to i to. Mi ćemo to, to i to. I ti ako to uradiš na treningu, na utakmici, ti ćeš dobiti utakmicu. Je samo i do nas, da li si ti to mogu da izneseš, ispratiš. Ja u tom moment. I kažem, u tom trenutku sam igrao beka i mislim da i dan danas kad se sretnem sa tim igračima, mene su tu dočekali Obuća, Torlak, Šćepa, mislim, to su velike imena u bosanskom fudbalu i Mangup i sve, i dan danas prepričavaju analizu utakmice. I ne znam koju smo utakmicu igrali tačno, ali bila je analiza, neko sad ovo laptopom, nego dođe trener i kaže, ne znam ja, i dođe do mene. Tato Mirović, ti gore, dobro, tu si pogrešio, a dobro, nisi ti kriv, nisi ti vek. U fazonu, nisi ti kriv što ne znaš. I dan danas, kogoda ono se sretni, sretiš i ovdje, ja nisi ti kriv, tato. Dobar si, ti kriv, kao nisi bek. Ja iz najbolje namere htio da kaže da mene razume, da ja nisam tu, da ne znam ja, ali tako ispalo i ovi kad su to, kako to Mangupi, to samo čekaju ostalo, nešto. Uf, to samo se čeka da krene. Iz tog perioda je legendarna utakmica koja se dan danas prepričava, utakmica protiv Levskog i fantastični Sajid Husejnović. Prije nego što budemo pričali o njoj, bio je Sesar ovdje pa je pričao o gostovanju na Malti, pa smo se dotakli, a neki dan smo razgovarali ti i ja, pa si mi rekao taj karavan sa Malte do Bugarske. To je bilo taj ceo period, prva utakmica na Koševu, mi igramo sa tim Maltežanima, Hibernian, ne znam kako se točno izgovara, 5-2 mi smo pobedili, međutim nije da... Taj glas što ih prati konobari ili ne znam, nisu baš toliki konobari. Mislim, nije sad da je to nešto, nije šta, ali nisu to baš tako. Međutim, idemo dole, 50 stepeni na polju, jedva mi nekako prošli. Međutim, sad, kako mi je stanju bio klub, naravno, najjeftinije što može da se dobaci do Malte, oni nađu tu rutu neku. Mi smo imali avion iz Bolonje u La Valeta, Bolonja. Međutim, do Bolonje autobus. I mi kao, ajde sad šta ćemo, idemo, i to je to, sedneš u bus, 15 sati, 16, ne znam ja koliko, ideš do Bolonje, pa na avion. Međutim, mi kad se vraćamo, mi saznajemo protivnika, saznajemo da je Levski u pitanju, pritom Levski u tom trenutku jak je ko zemlja. Znači, oni pričaju koliko im je budžet te godine bio, nekih 16-18 miliona. Pitao, jel, koliko je naš budžet? Nema mi budžet, jel. I krećemo mi nazad i u tom nekom ludilu svemu oni nađu nama iz Bolonje autobusom, idemo do Terme Čatež u Sloveniji, tamo to smo stigli nešto noću, ne znam ja koliko je bio neki udes na autoputu u Italiji, pa smo stigli 3-4 ujutru, prespavali, doručkovali i na put za Novu Pazovu u Srbiju. Pa smo tamo ostali 2-3 dana, i sve autobusom naravno, pa smo tamo ostali 2-3 dana, pa iz Nove Pazove autobusom u Sofiju. Pa se završi utakmica, pa direkt sa utakmice autobusom za Sarajevo. I te putešestve, mislim, ti posle nekih par sati ti već, mislim, ne možeš ni da spavaš, ne možeš ni da sediš, ne možeš ništa, ne možeš. Ali smo imali tu sreću, imali smo Sajida koji nije zaklopio ceo put. Znam da je Beli lude, Belošević. Da. Daj, Sajde, molim te, učuti. A ja sedim pored njega i smijem se, što ću početi izmitirati ove gore kako priča. Iz tih manjih mesta po Bosni. Ovi se smije se. Poslije na kraju predosti ceo tobu, smije se, vrišti od smeha, što ćeš. Prođe put ovako. I onda dolazi revanš na Košu. I onda dolazi revanš na Košu. Mi smo tamo izgubili 1-0. Ali znam da su nas navijači pratili tamo i da je bilo dosta nereda i porasli smo nekako u to, jer niko nije očekivao da ćemo mi takav performans da imamo uopšte na toj gostujućoj utakmici. Onda su, ljudima malo treba, generalno, na našim prostorima, kad se oseti malo, da ti možeš da to što oni imaju 15, 20, 30 miliona budžet, nema veze. Ti odmah si porastao u njihovim očima i oni kreću da te dižu i sad rastu i kao i očekivaju. Već počinje da smrdi tu da mi možemo njih i da izbacimo. Mislim, nadaš se ti tome, ali koliko je realnost, odlična ekipa, stvarno. I
kreće utakmica, kreće ovaj side, napravi šta pravi. Niko ne može da veruje kako igra čovjek sa tom kilažom i sa tom spremom. Generalno nije problem što ajde, ima igrača koji znaju da igraju sa kilažom, tako ja. Igraju ceo život, ali ja mislim da on bukvalno kad bi smršao u tom trenutku sam imao predrasu da on ako smrša da njega nema ništa. Da on navikao da se da zavali ja. Guzicu, da ovo, da ono, da ne možeš da ga pročitaš i to je to. Međutim, kraj prvog poluvremena, gospodin preko puta tebe pravi penal. Pravi penal, kreće haos i tu već ti na poluvreme ulaziš malo onako pre ne znaš šta da očekuješ, ne znaš u kom će smjeru doći utakmica. Da ćemo mi da imamo snage za sve to, da li neće da se naravno obije sve u glavu, da neće meni sve se obije u glavu, da šta i u toj utakmici, to je jedna od utakmica gdje sam shvatio recimo koliko je Sedin Torlak bio pravi lider. Ja sam od njega mnogo naučio. Mnogo sam skupljio, mnogo gledao gdje on uzima loptu. Mi znamo da više neko nema, to je isto letnje vreme, nemaš ti više energije da on čovjek koji se tamo celu utakmicu bori sa ovima ludacima i uzmeo loptu u 85. minuti, iznosi tu loptu 70-80 metara, doda se, rekao, kože, šta radi ovo, kako sad, ne možeš ti sada, kao ja ne mogu da ispratim igrača, kako može on 80 metara istrčati, kao, ne možeš da ukle, aha. Nema sakrivanja. Ne, i onda čuveni onaj Sajdov treći gol, ono, i dan danas se vrti svuda i dan danas pokazujem ljudima i to je, baš sam ja često i protiv njega na treningu kad smo igrali analizirao, svaki igrač ima nešto svoje. Messi, ja znaju, svi ide na levo. Ovo možda analiziraš 10 godina, ne znaš. On čeka tebe. On tebe čeka. On nikad ne ide pre da te on radi ili nešto. Ti napraviš jednu stvar da mu zatvoriš, on ti ide u kontru i tu si gotov. Nalavi. Ne, to je Boži dar jednostavno i to kako je strašno. Kako je tvoje sjećanje na utakmicu protiv Zete? Pa sjećam se da je bilo malo mislim, to je taj osjećaj kad javnost može da te digne kad treba, a može mnogo da ti da lošu, pogrešnu sliku. I ja mislim da mi u tom trenutku jesmo bili bolji od Zete, ali smo mi njih malo pocijenili. To je, ja mislim, naša najveća greška. Tamo smo napravili možda jednu, dve taktičke greške i gdje su oni to iskoristili i posle toga džabati se. Oni su praktično izbacili vas kao što ste vi izbacili ovaj Levski. Tako je. Bukvalno je to tako bilo. Ali nije ošte znaju. Ja sam posle pričao, imao sam dosta prijatelja dole, imam dalje, pa se dotaknemo te ekipe, ošte to nije bila najbolja ekipa. Poslije tu igrači napravili dobre karijere. Ma ja, dobro, ali to je ali u suštini je to ovo što si rekao. Ne znaš ti, pogotovo u to vrijeme, nisi imao mogućnost da nekoga gleda, skautiraš i bilo je, ali nije to kao sad. Ja, nije na ovaj način, sad, naravno. Sad vrlo lako dođe trener sa laptopom izvučeti 60 situacija za nekog špica. Ti znaš i kad će desnom i levom i da će skočiti, da će ti sve znaš u tom igraču, nikada nisi vidio. Ali imaš ti te podatke i to je to. Mislim da smo malo tu trebali drugu, tu uzvratnu utakmicu malo taktički bolje da odradimo. Nakon odlaska mirnog Dragana Jovića iz Sarajeva dolazi nemirni Husrev Husemić. Husrev Husemić, legenda. Jedna ozbiljna legenda, jedan mangup. Čovjek koji od strane igrača, ako ga igrač shvati ko je on i kakav je on, on nema s njim nikakav problem. Ali jako teško objasniti igraču da Husrev Husemić je na terenu jedan čovjek, a van terena je drugi čovjek. I da to što je tako to trenutno, to nema nikakve veze sa tobom. On čovjek, ja mislim da onda je mogao da obuče kopačke da bi on uletao svaki put na utakmicu, da uđe, da nekog, da ne znam, da proba da šutne na gol, nešto. On je prati utakmicu i skipuje pored klupa. Čovjek, sad ti gledaš, onako nije ti jasno, znaš. Ali ti kad provedeš neko vrijeme sa njim, da ja se sjećam, Todor mu je bio ljubimac, Ognjen Todorović. I sad Todor je u tom periodu
znao da ima periode u utakmici gde ga nema nigde. Ali je imao takve stvari gde je radio gde ne vidi dva, tri igrača. I jednostavno to je stvarno, kako kažu, aset za našu ekipu. I sad ne znam koja je bila utakmica na Koševu. Futref uvijek prvo nas polovremeno uđe u slačionicu njihovu trenersku da se malo izduvaju svi, pa onda uđe sve to smireno kreće. I on priča, Todore, bravo, nije loše, aj malo više, ajde malo digni se, malo ovo, malo ono, znaš, i sve to lepo mirno onako ide. A Seferović je tada u tom trenutku bio kondicioni i govori nama, ušao, kaže, Kuzir, je mi Todor majko. I tu kreće haos odmah, a ti si mu ljubimac, dio je, gdje sam ja ljubimac, Todor Lasta. Majko moja. To je njegov gol najposlije Atromitosa u Banja Luci. Ali ne, Lasta nije tad krenula. Lasta je u Kukeši. Tamo je kad je dao gol. On od sreće u Tirani, kako je dao gol, nije znao šta da radi. I krenuo je da radi ono koji igrači kad kližu grudima ovako. Međutim, on nije išao u daljinu, nego išao u visinu. Ušao na poluvremenu, otišao u WC, zatvorio se, nema ga 20 minuta. Nemoš krenuti drugo poluvreme. Kaže, povratit ću majke. Kaže, pao sam na grudi, digla se dijafragma. A deo u toga kako može da se nađe. Ja sam tražio skoro taj malo loši snimak, ali to je plakanje bilo. Cirku su ovdje. Generalno, ta ekipa tada, to je početak stvaranja ekipe koja će poslije osvojiti nakon dolaska Tana prvog kupa pa titulu. Ali ono što je krasilo tu ekipu je veliki broj fudbalskih mangupa. Vjerujem i životni, ali evo, bavit ćemo se samo ovim fudbalskim, koji su bili mangupi i na terenu, ali i nekako su mogli da podnesu bilo kakve, ajde kažem, i neke zavrzlame na terenu i pritisak nekih navijača i toga. Imali smo mi jako, često smo imali mi razgovor na tu temu i pritiska i svih tih šta te prati kad igraš u fudbalskom klubu u Sarajevu. Jednostavno, toga je bilo i pre nas, bit će i posle nas. I ti sad ne možeš ti da se baviš. Ti ako se baviš time, kako ću, šta ću tebi ode i utakmica za utakmicom ode i karijera ode, sve. Generalno, ne možeš ti da, možeš ti da odabereš u životu. Mogu ja da budem igrač koji će biti negdje uvijek tu na sredini, da mi je sve jedno da li sam gore ili dole, ili ćeš da osvojiš neku titulu, da se boriš, pa kad dođe, onda ti bude sve lepo u životu. Jer klubovi na kraju krajeva kad traži igrače, preće da uzme ovog što se borio za titulu, nego koliko god je dobar igrač. Ali, kažu, ima takav mentalitet. Stvarao se taj mentalitet. Dosta igrača koje je došlo, birani su pobednici jednostavno. Birani su, sećam se, u tom trenutku je došao i Puzigaća, Bilbija, pa posle njih Benko, Delač, Jajalo, Cimjero doveden isto, Marko Mihović isto u tom trenutku mlad doveden, Kovačević. Onda pravilo se, prvi put sam do tad video da se malo razmišlja na duge staze. Ja sam znao ako mi ostanemo na okupu godinu, dve dana, da ćemo mi nešto sigurno da napravimo. Naravno, uvijek si ti išao na titulu i sve, ali da će to da se uklopi, da će da dođe do toga, ti ne znaš, ali već se visilo je u vazduhu. I pravi primjer mi je bilo na pripremama u Sloveniji. Igrali smo 4-5 utakmica nekih i to sa nekim Ukrajincima, Belorusima, Metalist je bio, ona je bila Zorija, bila ne znam ja. Mi smo te ekipe pobeđivali. I sad kreće ono priča, ma no, to su prijateljske utakmice, nije to isto. Znam ja da nije isto. Ali ja znam pre kad smo igrali sa takvim ozbiljnim ekipama nešto, ti si samo gledao koliko ćeš da primiš. Mi smo 4-0 pobedili Metalist. Ovi ljudi krenuli po terenu da nas biju. Stojče krenuo da ih vezuje tamo sa Cimijem i ovima. Oni zavezu ih, ne znam gde su, Krle isto. Ti si tad već video onaj fudbalski bezobrazluk. Nije to bilo, nije se njima igralo ovo. Koliko god se tebi ne igra, neki Manchester United. Ali vidjelo se tad nagoveštalo da imamo nešto dobro, nešto pravo. Ta ekipa je nekako rasla, evo ko što smo rekli, iz godine u godinu. I nekako se sve, barem tokom tvojeg boravka u Sarajevu, se potreflo totalna neimaština,
pa nekako ekipiranje, pa dolazak Tana, pa tih sponzora, pa malo ludla, pa onda poče, jer tad je, ne znam, Sarajevo je tada dovelo Delača na posudu iz Chelsea, Jajala dovelo, jel Jajala već bio u Italiji? Iz Njemačke. Iz Njemačke, iz Njemačke. Benko je isto ono bio na nekakvom nacku, koji je stvarno preozbiljan igrač za ovu ligu. Tako da onaj, da je bilo jasno da... Puzika će iz Poljske, recimo, došao. Benko došao, recimo, iz Njemačke ili odakle već došao, nisam siguran. Jajalo. I onda sam njihov odnos na treningu, kad vidi grupa, kad vidi par igrača, ne mora to svi, ali povuče. Povuče celu grupu. Ne možeš ti da... Jer ti znaš gdje je on igrao, a ti igraš u Bosni. Hoću ja da igram tamo. A viš kako on trenira, kako ti treniraš. Benko nije imao pravo 3-4 mjeseca da igra kada je došao. Svaki trening je radio kao da je sutra Liga šampiona. Svaki trening, ja ne znam odakle tom čovjeku bilo. On je ostao još poslije treninga, ostaje pa mu ovaj vraća povratne, on završnicu, pa mi centriraj, pa ovo, pa ono. Ti vidiš kako ti trebaš da daš ono... Kako se ti trebaš ponašati. Koje? Šta tri treba da daš da bi ti se sutra vratilo? Pa kratko si u Sarajevu sarađivo i sa dva proslavljena imena. To su Jarni i Kodro. Jeste. Jarni je došao poslije Husrefa. Jeste. Kodro nekad zamijenio Dženu, koji je opet zamijenio Jarni. O Dženi ćemo posebno pričat. Kad gledaš ta imena i kad znaš sve te priče o njima, kakav je taj, da kažemo, odnos? Najmanje se situacija sećam pod Jarnijem. Nekako mi je falilo, nije mi podkrepio svoje fudbalsko ime sa trenerskim poslom. Možda je taj takav trenutak bio posle Husrefa. Svaka promjena trenera je mali šok za igrače. Navikao si na jedno, sad dolazi drugo, on je tu mučio se, pokušavao ili ne znam ja šta, ali taj period malo mi je, samo neke anegdote su mi ostale, sa Jarnijem i popularnim Salemom Ekunovom, ali Kodro je već druga priča bio. Kodro je došao iz Španije nakon ne znam koliko, 30 godina, koliko je on živio tamo i sve. I onda si tad počeo da se susreće s tim savremenim fudbalom, malo taj španski tatika, taka, ne znam ja, ali moje mišljenje je u tom trenutku to što je on hteo da mi igramo i kako mi. To je super fudbal i sve to, ali to ne može proći u Bosni. Nije baš to da ti zadnjeg veznog možda staviš da igra desno krilo, levo krilo, pa da nije to taj kvalitet igra, mislim kvalitet, nije to. Ti igrači tehnički, taktički nisu na tom nivou gdje on možda radio ili ne znam ja šta. Dobro je to filozofija i sve, ali da li ti možda odeš u travnik po blatu dovdje ili to sam naveo sad da me ne zamere travničani. Pa bila je zvijezda gradačac, ono blato dovdje. Da ti možeš tu taktiku tamo primiti? Pa ne možda primjeniš zato što ti stane lopta 5 puta do igrača. Mora malo da se privikneš da, sećam se jednom, Kodro ima jako potencijalan odnos sa igračima. Uvijek je pitao šta ti misliš, kako ovo, kako ono, kako ono. I sad slačionica je bila. I ne znam, mi komentarišemo na kafi stalno. Brate, sad će ovaj opet da nas pita šta ja mislim. Ja mu pet puta kažem jedno, on pet puta drugo. I ja rekao, pa dobro, ajde, dobro, treba da se podeli. Znaš, trebamo mi između sebe malo više da pričamo, da ovo, da ono. Kaže, Stojiću, ja neću pričati, više ne mogu. I svakat ide, onako pita Kodro. Dobro, Miloše, šta ti misliš? Ja što sam pričao, pričao sam. Gotovo. I eto, najdugo poslije toga Kodro je otišao i opet... Dežurni vatrogasac, Dženo. Prije epizode sa Dženom, koja je išla u više epizoda, spomenuo se Salema Mršu. Jeste. Za one koji ne znaju, Salem Mršu je jedan od ekonoma Sarajeva, jedna jako interesantna osoba. Jeste. To je onako jedan... Ja sam volio da kažem lažno nervozna osoba. Ali uvijek bio nervozan nešto. Ja mislim da čak i on ima, na nesreću, mislim da ima posleratni sindrom, pa malo ujutru kad ga nagaziš na pogrešnu nogu, nije to baš onako. Nije dobro. I Salim je imao gore tu, taj njihov ekonoma gdje smo mi uzimali stvari. I Salim je imao jednu glavnu foru, čim ti uđeš u ekonoma, ti kažeš Salim, jel imaš? On kaže, nemam, izađe na... Ne znam ni šta, ne interesuje. Samo da ne ustaje, onda ti traži tamo pomagac ili nešto, ne znam ni ja. I onda sećam se, dolazi Jarni.
A Sale već vidim, nije mu dan. Nije mu pravo. Ja uzimam iz onog ugormarića one stvari. I sad, ja ne znam da je on bio trener pre nas. Ali, ajde, sigurno negde je radio i sad naviko čovjek da dobije sve u torbi. To, ono. Salim je, da nemaš čarape viška za trening mi trebaju. Salim ga gleda ovako preko oka. Gdje ste igrao, majstor? Muk jedno minut. Minut u ekonomatu muk. Kad je krenuo Jaren da se smeje, kako su svi popadali u ekonomatu. On kaže, Sale, me vodim te poslije na ručak, na nešto, kaže, za ovo, kaže, imaš sve. A kako su došli ovi s Malte kad straži da se klima ugasi? Jo, majko. Ne, on je čovjek koji u sekundu zna da se snađe, to je, nije to, ali uvijek je bio, to kažem, lažno nervozan. On te gleda u oči, mrtav, ozbiljan i nešto ti izmišlja i ti kreće da se smeješ i on tek onda kreće. Za bisto letnje, to je letnji period, ovi momci iz, sad kako su na Koševovi, ove sačionice ispod zemlje, to vam je optimalna neka temperatura. Što kaže Džemo Berber, ladno ku u kapeli. I ovaj, dolazimo mi unutra sad napolju 35, ne znam koliko je uveče. Znam da je večernji termin bio 8-9 sati utakmica, njima hladno. Došli s Malte, ljudi njima hladno. Sad u slačionici ima neki stare, to stoje, to ne služi ničemu. Stoje neki onaj kao... Šraf neki, ali kao može se reguliš nešto, šta se reguliš, nema šta se reguliše tamo. Ne postoji. Izvinite, možete, kažu, možete malo samo klimu da smanjite. A Saro isto ko mrtvo, da smanjite, nekoga problem. I on okrene, vraća se gore, izlazi i kaže, gdje ovaj direktor stadiona, pa reče ime, ne znam ko je tačno bio. Zovi ga, kaže, idimo reći, nek pali grejanje. Kaže, ovi se smrzli ljudi. Ovi kod te... Ne može, mislim, to je, sa njim je uvijek je neko smejanje bilo. A biblioteka? To je popularna priča za biblioteku. Bili smo na pripremu u Turskoj, kako se zvala, na Kremlin Palace, ja. Na hotel neki. 16 zvijezdica. Jasno. Ali taj hotel, to je ko malo naselje. Ovdje jedeš, ovdje spavaš, ovdje ova zgrada, ovdje ona, ovdje ovo, pa ovdje bazen, pa ne znam šta. I mi smo, za kim smo igrali, jutarnja utakmica bila, posle toga dobili slobodno popodne i sutra dan ceo slobodno. Smo tad bili po 15-16 dana na pripremu. Nešto se zaređali u utakmici, kao sutra imate slobodno i... Ali danas ručak obavezno, večer obavezno. Ne znam šta ćemo sa sobom. Po onom hotelu zujiš, ideš negde nešto, posle odeš tamo do Antalije, do grada, nešto opet treba jedno pola sata, sad ko će rent auto, gde će. Idemo ja sa Alim i Todor, sećam se. I fakat ovako biblioteka piše. Uđeš unutra, ajde vidimo šta ima, možda ima nekih od naših, možda ima Ivo Andrić da vidimo. Da li su čuli? Meša selo. Meša, ne znam, nije, daj da vidimo možda. Kaže, ni znamo turski, ni tišta. Ulazimo unutra, stvarno biblioteka, ali nema nikog. Nema ni osoblja, nema onaj pul tamo gdje ti preuzimaš te knjige, nema nikoga. Ali ovako vire dve šipke za točelice, za pivo. Piše na jednoj FS, na drugoj ne znam što je bilo, ne znam pojmu. Kažeš, ali vidi točelica. Ja rekao, to fora, verovatno neka, ne znam nije šta. Mi za pulta ima čaše. Probaj, kaže to. Ja probam fakt pivo. Kako je bila utakmica, ovo ono... Mi popili po jedno, dva piva, udarilo nas ono, ne znamo mi gdje smo. Idemo mi na ručak. Salim, gdje si to bio? Salim, kad ovako crven sam bio. Salim, gdje si to ti bio? A čito. Konačno. Čito, kažemo. Konačno. Ozbiljno štivo, kažemo. Čito, kažemo. Tako da s njima uvijek je bila neka, ali bila dobra ekipa za to, pogotovo za... Za te karantine, za pripreme, nešto. Mi smo jedva čekali to. Bukvalno. Mi smo bili na dve lokacije, smo bili u karantinu, u Holiday Innu. Ne toliko, ali najviše u Grandu. Ja, Grand. I tu se znalo. Znači, kako obavi se ujutru trening, ideš u ručak i posle imaš slobodno popodne, večera, spavanje i sutra imaš utakmicu. Mislim, nije to ni malo. Sad ti posle treninga, ti dan i pol, dva u karantinu, malte ne. Ali, zna se, taj i ta soba, Remi, Džemo Berberović, Dejo Bandović, Puzigaća i Benko. A ono, u Grandu soba, koliko stanu dva kreveta, nas 15 unutra. Mora se gleda, se prati ta partija, kako to da propustiš. I to jedva čekali. Pa da, oni kreću da se vređaju. Pa. Dejo, šta drhti, znam da imaš džokera, Bog te ubio. Šta si, vidi ga gdje je rasturio grupu da bi uzao džokera ovamo, da ne znam, ja igraju Remi. Plakanje uvijek bilo.
uvijek. Ali bila, je bila taj srž, poenta cijele te priče je to što svi bili tu zajedno. Sa Dženom se osvojio oba trofeja. Ljudi ga i smatraju, gledaju i ovakvim i onakvim. Ono što je sasvim sigurno je da ima to trenersko znanje i da je uspijevao, pogotovo svaki put je preuzmao ekipe kad su bile u popriličnim nekim problemima. I kad je Jarni odlazio zbog loših rezultata ovoga, onda Kodro došao i isto mu se desilo jesen vrlo dobro, onda na proljeće neki problemi, ali uspijevao oba puta da... Dženo je... Pa ne znam kako da kažem, ali... Dženo je odrastao, koliko ja vidim, tu, na asfaltu. Ona pozitivna, pozitivnom smislu, kada bi rekao Baraba, ono, on zna sve. Znaš, ti njemu prodaš ništa. Da li možeš ili ne možeš, da li znaš ili ne znaš. On je tu bio uvijek oko nas i on tačno znao svakog igrača. I to je jedan od retkih trenera, mislim, možda jedini u mojih 4 godine u Sarajevu, koji je došao i pustio do nas da radimo šta mi hoćemo, šta mi osjećamo, šta mi mislimo da treba da uradimo. Nije došao sa nekim, sad ćemo ovako. Bio Jović igrali ovako, bio Husref igrali ovako. Sad dođe neki četvrti, pa sad ćemo mi ovako, pa ti više ne znaš šta igraš. I ti više ne znaš šta igraš. Ja se sjećam utakmice protiv Atromitosa dole. Tu mi je on oduševio. Mi je otišli dole i sad onaj oficijalni trening pred utakmicu dan ranije. Teren tepih. Kao staklo. I kraj treninga i stezanje. I on, tatko, kako ćemo sutra? Rekao, šef, kako vi kažete? Kaže, vidiš onu tribinu tamo. Mala. I kaže, ovo je veća, ali ova mala. Čim ti dođe blizu, na palac i preko. Kod Žene svaki trening je bila ševa. Znači 20 minuta ide ševa, pa tek onda ide trening. I nikad čovjek kaže, ne, bolje izgubi nego da mi je nabiješ preko ovoga. Baš ajde kad moraš, ali igrate, deco, znate da igrate fudbal, nemojte da se zajebavamo, molim vas. I meni u tom trenutku, ja rekao, vidi sad i Dženo krenuo, znaš, ono. I mislim, jesu dobra ekipa i sve. Ali koliko god je dobra neka, pa i protiv Borussia Mönchengladbacha kad smo igrali, mi smo igrali. I oni su nas nakantali, zato što mi nismo zatvorili, mi smo htjeli da igramo. I nikad mi čovjek nije bio u tom fazonu. I gledam ovako, kaže, šta je me, papak, igraj, vidi kakav ter, vidi kakav, vidi livade, kakav. Ti stoji čovjek, kada se vratiš ovamo na 16, uzmimo loptu, kako uzmeš loptu, ne daj Bože da uklizaš, ali ako uzmeš loptu, gurni mu kroz noge, pa kaže, kad se on ustane, sad čekaj ga da ustane, pa mu opet gurni kroz noge. Čuješ, dedo, sa strane, evo ti Bog, Miloše, na vaših šest. Jeba, on će nas raditi. Evo ti, kao ne volim te. I tako ti da vetar u leđa, da ti krila nekada, ti toliko se osjetiš slobodno, da ništa ti apsolutno nemaš, ono, imao si tu, taj kostur ekipe koji je bio duže vreme tu, svi su se znali, sam onaj gol. Uvijek to gledam i ne mogu da veram i dan danas. Onaj, kad je Cimir odprošao protiv Atromitosa, vratio, ovaj, krste pustio kroz noge, da je on njemu rekao pusti iza, ne znam, možda jeste, ali ne znam ja, ali to tako izgledalo. Vidjelo se tu odmah da svako zna šta radi. Osjećali se igrači međusobno, pravili se tandemi. I to je nekako Sarajevo bilo otpisano nakon prve utakmice. Pa jeste. Da, uvijek. Ti kući izgubiš. Bio je prvo Haugesund, isto smo i s Haugesundom loše kući. Mislim da smo igrali dobro, da smo izgubili. Ali ti opet ideš na gostovanje, znaš, ti uvijek tu ekipu od koje si izgubio, ta ekipa može bude bolja samo kući, ne može bude gora, da ti sad, šta se nadaš, ne znam, nije. Mislim da retko ko... Haugesund smo i mislili, bili smo uvereni da možemo da prođemo. Sad nismo mi znali kako će to izgledati, ali smo osjećali smo se bolje. Atromitos već ne. Jer Atromitos te sezone na domaćem terenu, možda oni su, tad smo se prvi put susreli s ekipom koji igra 3 pozadi. Nismo znali uopšte da igramo protiv tog sistema. Oni su primili 4 ili 5 golova za celu sezonu na domaćem terenu. I opet i to imaš nešto negdje. Mora da postoji razlog što, da su tvrdi, da ne znam šta, da... Ne znam, bilo je dosta navijača dole i naših i pružili nam podršku, ali opet... Te kako odmiče utakmica, ti počinješ sve više i više da veraš. Ma može, bre, doj da im idemo do kraja, pa kud puklo da puklo, šta je ovako? Nemaš ti da izgubiš, generalno, nemaš ti tu šta da izgubiš. Samo možda da dobiješ, ako si pravi. A bili smo. I onda opet
Mene je glazba. Onda, uf, kad smo mi... Mislim da generalno u tom zadnjem krugu u play-offu dobili smo 5-6 potencijalnih protivnika. Mehiljabik bi ubedljivo najjača ekipa. A najslabija ekipa koju smo mogli dobiti bio Young Boys. Opet je to... Kao ima, možda tražiš neku šansu protiv ovih. Mislim da je najveći naš plus bio puno koševo i da oni nisu znali gde su ljudi. Tek kad smo mi otišli tamo u uzvratnu utakmicu, mi smo tek onda videli kakva je to ekipa. Znao si ti individualno da su oni jaki i sve to na toj utakmici, ali tebe kako nosi atmosfera, kako njih spušta ta atmosfera, naša dranje, navijača, galama, huka, buka, ne znam ni ja. Nesretno dva gola primimo, pogotovo onaj treći kad je Dupeta zakačila lopta. Mnogo ode u 90, ne znam ni ja, da je opet bilo 2-2, bilo bi tu. Već i posle 3-2 krenuli su ljudi kao, možete, ili ne znam, nije šta se, mi kao, možemo. Išli smo i tamo, naravno, išli smo tamo otvoreno da igramo i posle prvog i drugog i trećeg gola kako smo primali, uopšte nismo se zatvarali, ili ne znam, nije šta. Sjećam se, ima dobra anegdota, ja sam u 80. nekoj dobio crveni karton. Dva žuta sam jako brzo dobio. Jer već bio na 6-0, već sam bio pukao i sudija jednom nije mi dao, dobio sam John u nogu i nije mi dao faul. Ja sam tu flipno dobio drugi žut i izašao, pa je on tu napravio neku rokadu u terenu i zadnjih 10 minuta je mali Faris Handžić igrao. I sad kraj utakmice mi svi dole glave, šta ćeš, sramota. 7 komada si primio, sramota. Sedi Džemo Berber, sedi Fare pored njega, gleda ga Džemo, a Fare znoje ovako. Šta si ti oznoje, kaže? Šta si ti radio? Ja igram, gdje smo igrao? Pa igrao pored te 10 minuta, kaže, nemaš ti, ne vidiš više nikom na terenu, to veze. Kažem mi u prvom problemu, daj da ih bijemo ako ne može, da se branimo, ne može stigneš da ga udaraš. To je svi daleko nešto od tebe, svi brzo, sve jako, sve... Stvarno druga dimenzija. Nisu bilo ni golovi, šajbanje i to. Znam da mi je Deo Bagaš pričao, samo što se sjeća, ali tor. Kaže, spavam noć u glavu mi radi i dalje ovako. Jesi, kaže, 10 dana mi ušma zvonilo tor. Če god se okrenem, tor. Tad se krene na Lezebanci, kaže, 7-0, znaš te kaže, a misliš će 8 nama da daje. Sjećaš se prve utakmice kad si dobio kapitensku traku? Sjećam se prve utakmice, na pripremu sam dobio traku. Na pripremu sam dobio traku u Turskoj. Tad je Džemo došao u klub i ja nisam očekivao to iskreno, zato što opet Džemo je dete kluba iz Sarajeva i legenda i čovjek koji je napravio karijeru i dobio, bio reprezentativac i sve. Međutim, tad se lomilo na tome, na polusezoni, nismo baš sjajni bili. I mislim da u tom trenutku je malo, meni su navijači pre toga, mi smo osvojili, ja mislim, kup pre toga jeste, godinu pre, leto pre te zime. I tad sam ja dobio onu nagradu Ismir Pintul. I bio sam nekako miljenik navijača, a u tom trenutku kad nije bilo baš, možda... Da se neki kompromis da se nađe. Ne znam na početku kako sam ja to uspeo da hendlujem, da li sam ja to dobro radio, da li nisam ili ne znam nije šta. Ali sam znao da na terenu, ako daš sve od sebe ili ne znam ja, da ti možda budeš primjer ostalima i to je bitno. I na pripremama, stvarno, posle toga nekako bilo je tu i loših perioda ili ne znam nije šta, bilo je... Bilo je jako puno problema u toku sezone kad se jurila titula sa Kodrom. Počeli smo da gubimo trku sa prvim mestom. I onda u tom trenutku kad se Kodro menja, tad je bila jedna situacija na stadionu. Naravno, jači nezadovoljni, moraš i njih da razumeš. Ali u tom trenutku koliko su lude glave i njihove i naše, mnogo je teško bilo njih da razumeju nas i mi da njih razumemo. Baš je bio haos. I ja sećam, tad pitao sam direktora ako može da organizuje sastanak u klubu sa navijačima da dođem ja i ne znam da li još bio sa mnom neko. Došli su momci, stvarno, neće mi nije tebi sve jedno, sediš u prostoriji, oni ljudi po 2 metra imaju, nije to sad, ali hoću da, mi smo klub,
Mi smo svi zajedno klub i mi svi zajedno treba da imamo isti cilj. I imao sam samo jedan zahtev od njih. Ako bilo šta imaju da se prenese igračima, da se kaže, da se izvređaju igrači, da se ovo, da bilo šta, samo prvo nek mene dođu. Zašto? Zato što ako se nakače nekom mlađem, ja tog mladog igrača izgubim sledeće dve, tri utakmice ako se ono vrati u normalu. A ja znam način kako, jer sad provodim vreme sa tim igračima, ja ću znati kako ću, na koji način ću znati njemu to da približim, smirim, ne vjeruju oni sad baš metode navijači kako ću na pristup ili ne znam ni ja šta. Zna se šta, mislim, ja to sve razumem. Ali to bi jedan moj zahtev, samo da nek budem to ja, a ja ću poslati sa ovim. Ako to nije to, vraćam traku, vraćam sve i hvala Bogu, od te utakmice s Čelikom smo krenuli, koliko smo vezali, 9 utakmica, ja mislim. 8 utakmica, 7 pobjeda i nerešeno sa Željom. Ja u onome derbi 0-0. 0-0, da. To je bilo onako baš dobar niz. Da, sinoć sam vidio, pošto ovo snimamo poslije derbija, sinoć sam vidio malog Buljbašća koji je stajao preko puta Amra Hađahmetovića, pa sam se prisjetio da je Amra Hađahmetović isto na tom derbiju bio igrač utakmice, derbi koji je završio 0-0. I iako je bio najmlađi pojedinac na terenu, bio je najbolji, pa mi je negdje u glavi ostala ta paralela i on je sinoć odigrao odlično, možda čak i najbolje u ekipi Sarajeva. Spomenuo si Đevu Berberovića, bio je moj gost ovdje i njegove dogodovštine. sam se odvalio svijet. Pa. On je možda najbolje rekao, kad smo išli da pijemo kafu, išlo nas je 20 da pijemo kafu. Kad smo tugovalo nas je 20 i ti si to spomenuo. Čini se da je to bio taj predsjednik. Sam početak, recimo ja sjećam, ja i Stojče smo bili, živjeli smo blizu, pa ali nekako po mentalitetu bili smo slični jedan drugom. Blizu su nam čak i rođendani i volimo ranije da dođemo. Nigde nismo volili da žurimo. Samo nemoj da žurimo negde, da nešto idemo i odemo ranije. Popit ćemo kaficu tamo blizu negde i pa ćemo mi samo da ne kasnimo, da nas ne uvati gužva nešto, pa juri, pa se preslači brzo za trening. To je katastrofa. Nije ni profesionalno, da se razumemo. I to je krenulo. Trenirali smo na dve lokacije. Jedna je dole na Koševu, popularna Rupa, kafić. I tu smo pili kafu i trenirali smo u Vogošći. A u Vogošći u sklopu stadiona ima mali kafić za članove kluba, igrače, ne znam ni ja. Pozdrav za ekipu iz Vogošće. I dolazi sad par igrača to primeti, kao što niste zvali. Znaš, što niste zvali? Pa ništa, sutra isto, kada je trening u 3, ovdje smo u 1. Jel može, može. I onda nas četvorica, petorica, Stojčev, Deo, Džemo, Dupe, Dupovac koji je još bio Puzigaća. To je taj početak bio neki. I sad onda kreću još da se, a što niste zvali, kao vi nas kao kaširate. I onda Deo, slušaj, ja da vam kažem. Neće, ja da šaljem pozivnice svakome. Tu smo svaki dan pre treninga 2 sata, ko hoće, ne mora da osjeća obavezu ili nešto. Mi smo tu, ko hoće, hoće, ko neće, ne mora, kraj priče, može, može. Onda kreće vremenom. To se povećava na 10, na 15, jedan priča, jedan sa devojkom se dopisuje, jedan gleda nešto drugo, jedan čita novine, jedan ovo, jedan ono. Mi je ovamo, ali svi su tu htjeli da budu. Svi su tu htjeli da budu. Bilo loše. Kako kažeš, Džemo, ja i? Šta ćemo sad da se uve? Idemo opet isto, kad smo znali da igramo loše, sad možemo i da idemo tim ljudima na ulice, da stanemo, da čujemo, da vidimo, ali mislim da je to bila naša najveći plus te generacije što smo bili svi ko jedan. Pričali smo neki dan. Puzigaća na treningu, kako sastavlja? Puza, pa, malo, mislim, znaju ljudi koji su malo iskusili taj internacionalni fudbal, kakva je Poljska liga. To je malo onako gruba liga. I on u tom trenutku dolazi iz Krakovije. I Puza je takav igrač kakav je bio na utakmici, takav je bio i na treningu. Ti Puzu možeš da udariš ne znam koliko jako, on se otrese, ide dalje. On kad tebe otrese, nema da ono izvini, pružam ruku. No, ide odmah to, posle treninga, pa dobro, ja sam udariš, udari ti mene, idemo dalje, treninge, to je tako.
I sad se podesilo, jako često se dešavalo da kad igramo na tom skraćenom prostoru, mi smo voljeli taj kao dupli škotska igra, ta dupli šestnesterac, golovi blizu, 4 na 4, 5 na 5 ili ne znam ja šta, to nam je Dženo stalno davo, to je trening, kad bi neko video, mislio bi krenuo treći svjetski rat, bukvalno tako. Međutim, pogodi se da je tad u tom trenutku Kalasi bio, Kalasi po desnoj strani, Puza po levoj, on mu je tu bio najbliži. I malo ga nešto Puza zakači, a Kalasi je, Puza, Puza. Šta se ovaj dere, kako vrišti, šta radi ovo, kakvi su ovo zvuci, ja ne znam. Ma kaže, sad ako vrišti, pa vrišti s razlogom, a ne bez razloga. Sad će samo Kalasi u noge lete gore po terenu. On se naklatio, igrom slučaja nije on hteo, naravno, ništa da, ali tu mu je bio najbliži i tako je. Šta kaže, sad sve dok bude skičio. Da, baš kada udarim da znam što skičio, kaže, ne ovako prođem pored njega, on vrisne nešto. Ali je bio strašan i Kalasi, strašno dobar momak. Strašan momak bio. Spomenuo si trofej, sa Sarajevom se osvojio dva trofeja ova, ali sasvim sigurno posebna nagrada je trofej Smir Pintola. To je, sećam se da je došlo u trenutku gde, ja znam za tu nagradu i sve, ali niko meni nije mogao da ubedi da oni uopšte mene razmatraju za tu nagradu ili da trening, presvlačim se ja za trening i kažu, zovu te navijači ispred stadiona. Dva momka, mlađa su bila momka. I jedan govori, kao možeš s nama samo do red pointa gore, onaj ja kafić. Hoćemo da popričamo s tobom. Ja rekao, joj, šta li sad? Šta ću? Šta da radim sad? Da sam idem, vreme mu više. U papućama je lupatikama. Šta da radim? Višta, ja krenu gore, šta ću, ajde sad saslušam, pa ne, mislim, nije Divlji zapad svakako, ajde. Ali nije meni svejedno, zovem navijače, ne znam što. Ja došao tamo, kažem, Ivane, ispred navijača, da znaš na sljedećoj utakmici, ti ćeš dobiti taj trofej. Ja u tom trenutku ja nemam reči, nemam glasa. Nemam glas uopšte. Brzo se vraćam na trening, šta je bilo tako. I sad, kad sam ja rekao šta su meni rekli navijači, već vidiš ti, kaže, o, brate, znaš ti, svaka čast, majke. Znaš ti koliko je to, dođem kući, tek onda meni to krenu, te emocije. Krenuo sam, sam sam živeo, pa sam mogao da pustim suzu i sve, da proživim taj trenutak i to što sam dobio. I stvarno, to je i dan danas kod tate u sobi, to stoji, moji dresovi, to sve se čuva. Ali mnogo, nešto što ostaje za života. Tvoja epizoda je bila, možemo slobodno reći, vrlo dobra u Sarajevu, ali nekako neslavno završila, s obzirom na to da si bukvalno otišao iz Sarajeva, a da i sam ne znaš razlog zbog čega si otišao i, nažalost, desilo se u vrijeme trenera pokojnog Ješća, koji je, evo, i ovom prilikom, bez obzira na sve, pokoj duši, pa ne bi volio da njega baš previše pretresa. Pokojnicima sve najbolje. Da, ne bi volio baš previše da pretresamo njega iz poštovanja prema njegove porodice, ali me interesuje taj tvoj osjećaj kad si saznao da si prekobrojen. Nakon evo svega ovoga što pričamo, znači pa, 4 godine rad, Ismir Pintol, titula, kup. Ja sam analizirao posle, ja se borio jako, ja sam otišao posle Sarajeva i u Helsinki i sve i napravio sam tu neku karijeru van naših granice ili nešto, ali to mi je uvijek tu bilo, negdje uvijek tu i onda bilo je, mislim, trening oporavka, tad je tek se otvorio sportski centar Butner. Mi smo išli par puta da vidimo kako se radi to, ali taj dan je bio prvi put da ćemo mi izaći na onaj veštački teren, umjetnu travu, da odradimo trening, ali oporavak je bio. Mi sad u krugu pre treninga samo govori gospodin Tatomirović, Barić i Puzigaća vama. Nije on nas odstranio iz ekipe. Nije on nas rekao, ja vas više ne računam. On je upotrijebio jako grube reči. Vama je zabranjen pristup ekipi prvog tima. Sad mi stojamo, Barić, sećam se kao, čemu je problem, šta je bilo, šta smo, kaže, zato što ja tako kažem. I ti sad već ne znaš
Svaki, da se razumemo, svaka ekipa pravi se kako klubska, tako i reprezentativna ekipa pravi. Dođu smene generacija, dolaze mlađi, dolaze ovo, ali zna se hijerarhija kako se to radi. Jer je to u tom trenutku bilo možda, ja mislim, mesec dana do kraja polusezone. To je neki oktobar bio. Oktobar neki, otprilike znam da je ostalo još par utakmica. Fer i korektno je, više na vas ne računam. Tu ste, trenirajte, na zimu tražite drugi klub. On je nama zabranio pristup, ali to radio s namerom da odjekne. Da odjekne u javnosti. I znam da u tom trenutku je bio naišao na dosta pozitivan taj njegov metod. Bio je u javnosti, kod navijača, da su odobravali to što je uradio. Ali nakon nekog perioda se isplivalo na površinu i završio on svoju karijeru u Sarajevu kako je završio. Možda je i nagrada za ono što je uradio. Ja ne volim da se sladim nikome. Svi mi nastavljamo neke živote, ali kad ono, sreću uvek treba i zaslužiti i treba biti ispravan. Karma je, znamo šta, kakva izreka za karmu, ali sve se to vrati. Tako da, meni je više krivo tu, ne zato što je nas otero, nego što je klub doživio to što je doživio, da ne izađu u Evropu te godine. Opet sam ja bio vezan, ne mogu ja to tek tako. Puza je malo, recimo, surovi, baš me briga. Baš i mene briga, ali opet krivo mi je, znaš, ne mogu. Bio sam tu četiri godine, sam živio s tim ljudima, delio hleb, delio sve. Ti igrači mi se dan danas javljaju, kad je loše pa me pitaju nešto. Nisam član kluba, nemam ništa, ali opet sam tu, znaš. I onda da je klub kao što je Sarajevo ne izađe u Evropu, to ne smije da se desi, ja mislim. Pa ne bi trebalo, ali eto, desi se, zna se desiti. Zna se desiti, ali mislim da i tad u tom trenutku su, mislim, da ti osvojiš i kupi titulu sa mnogo manjim budžetima, a da sa ovim ne izađeš ni u Evropu, to je malo diskutabilno. To je malo, bio baš... Nije baš... baš šok. Ne volim dirat privatne živote ničije, ali nekako tvoj privatni život je povezan sa fudbalskim klubom Sarajevo. Tvoja supruga je čerka legendarnog Predraga Pašića. Ne znam kako da ti pitam, kakav je odnos generalno. Znamo svi Paju kakav je i šta je. Čak ti jedno vrijeme on je malo i trener bio. Jeste, sa Hurtićem je bio. Ja, pomoćnik. Sa Hurtićem je bio pomoćnik, bio je zadužen u scouting službi. Dok je bio u klubu, imali smo strogo poslovni odnos i to. Sa te privatne strane, van terena, ja i on smo samo o futbolu pričali, ovako neke stvari, ali ne o futbolu trenutno Sarajevo. Ja. Mene uvijek bilo interesovao... Kako? Ceo proces, da li je to bila tema Bubamare, da li je bila scouting službe, nešto interesovano njegovo razmišljanje, jer opet on je neko s kim mogu na tu temu da priču. Ozbiljno ime. I nije on postao ime zato što je samo dao golove, nego zato što je napravio i sa Bubamarom je napravio to što je napravio, to niko nije napravio tad u tom vremenu. Pa mi interesuje, jer ću možda jednog dana da budem na toj poziciji, kako ja da dođem. Neću da dođem da budem i kao Pavo s Marsa. Pa smo delili sa njim, možeš da pričaš o futbolu do 5 ujutru. Sto trama godina ga možeš slušati. Da, i lepo priča i jako elokventan i kulturan čovjek. Tako da, što se tiče te strane, je super. A što se tiče ovako tih nekih privatnih stvari, sa porodičnih ili nešto, jako malo smo ih imali, jer smo mi otišli u Finsku. Tako da jednostavno kad dođemo tu na par dana, to je sve nešto na brzinu. Nešto na brzinu, ispucaš ono neka pitanja, ono, nije to neki dubok. Deda se poigrao malo s unukom. Da. Tako je. Sarajevo je nekako klub gdje si, evo, sam se rekao, posle te Sremske Mitrovice došao si u ozbiljniji level futbala. Silom prilika se otišao u Finsku i tamo se napravio, možemo slobodno reći, dobru karijeru koja ti opet poslije pomogla da ideš za Litvaniju gdje se napravio isto dobre rezultate. Finska sam odlaza gore u to vrijeme, to je prije, pa evo sad će skoro 10 godina. Jako mislim da i danas u fudbalu postoje i toga. Ja sam u tom trenutku bio slobodan igrač posle Sarajeva. I vi kad ste slobodan igrač,
toliko ponuda dobijate, toliko ljudi vas zove, da vi pojma nemate ni ko su, ni koga oni predstavljaju, da li uopšte taj klub za da koga oni... Da li oni predstavljaju, da li taj klub čuo za mene, za moje ime i prezime, da li uopšte je došlo moje ime do njih. I u tom celoj konfuzu, ja sam čak bio nedelju dana u Uzbekistanu, u klubu Bunjotkor, gde je bio Skolari, je bio trener Rivalda, tamo završavao karijeru. Jedan velelepni stadion, nešto, međutim, to je neka ludnica bila, nisam mogao. Željković sad ovaj tamo. Da. Ovaj sada. I ja nisam mogao tamo da ostanem, jednostavno nisam se video tamo u tom trutku. Imam 26 godina, oženio se tek, da li je to za porodicu ili nešto. Nekako sam još uvijek hteo, aj ta Azija uvijek te čeka nekad, ja bih više volao Evropu. Sjećam se, zadnji dan prelaznog roka, zove mene momak iz Hrvatske i kao, jel ti interesuje Helsinki? Ja sam agent, ja sam malo stariji od tebe, ali sam prekinuo karijeru rano, ovo, ono, i rekao, ljudi, znaš koji si mi danas što me zvao? Ne za taj klub, ali ovako, svi mi nude nešto. Ja rekao, čovječe, ako mi sutra pošalješ ponudu kluba od direktora, ja potpisujem i za tvoju agenciju, idem u Helsinki i to je to. To samo da ga otkačem. Stvarno, ja se ujutru budim, stiglo ovo sve, tako jednostavno, sve lepo. Spakujem se, sutra ideš preko sutra, spakujem se, otišu u Helsinki. I onda te kad sam ja stigu u Helsinki, onda sam video kako malo klubovi funkcionišu van Balkana. Da, puno je drugačije, iako mi generalno imamo predrasude. Iako i one polako, ali sigurno padaju u vodu. Jer sve više i više otvorenije i lakši je pristup informacijama i tome. Šta je ono što, recimo, te veže, da kažem, za tu Finsku, što je nekako ostalo upečatljivo za tebe s tog perioda? Najviše njihova organizaciona moć. U svakoj sferi, u svakom poslu, u svakom delu svega, apsolutno ti ne moraš da brineš ni o čemu. I to je nešto što se kod njih podrazumeva. Nije to nešto ekstra. Pa sad ti kao imaš u Helsinki u krio saunu, pa imaš 7-8 fizioterapeuta, pa ne znam, nije. To je svaki klub. Ja kad sam otišao iz Helsinki, ja sam shvatio da i ovi drugi klubovi imaju isto to. Samo što Helsinki malo to na većem nivou radi, ovi imaju malo manje, zavisi do budžeta. I, naravno, Helsinki je veliko ime tamo, pa je privlačio veća imena. Mi smo imali strašnu generaciju te godine. Nismo osvojili titulu, isključivo zbog trenera, pošto mislim da je i Finska i Litvanija imaju problem sa strukom. Da još, oni misle da znaju, ali ne znaju. I onda prenose na igrače neke koji su došli iz Evrope i susreću se prvi put s nekim stvarima koji nisu fudbalski. Kažem da u Helsinki je bila strašna ekipa. U napadu sam imao Mikael Forsella koji igra u Chelsea i Birminghamu i Crystal Palace i u Nemačkoj, pa momak iz Rangersa, Alfredo Morelos koji sad igra u Rangersu, pa levi bek Tajeta Ivo koji je bio u Marseju, Milanu, desni bek igra u Lujicu, zadnji vezni Medo Kamara igra u Partizanu i u Boltonu, Antoni Anan, inače sestrić Kofi Anana, onog Ujedinjenih nacija, on isto imao dečku karijeru u Nemačkoj. Preozbiljna ekipa, tek sam tada onda vidio da još ima veći neki nivo, još nešto više i još više. Ali je sve posloženo, apsolutno sve posloženo. Iz posložene Finske stigao u Hrvatsku. To je bilo u tom momentu malo onako poprilično iznenađenje. Jeste bilo, ali dve godine unazad mene Samir Toplak zove i mog agenta i privoljavaju me da dođem, treba mu, da li sam ja njemu se negde svidio, da li me pamti Sarajeva ili šta je već. Međutim, u tom trenutku Inter iz Zaprešića je imao neki budžet koji nije veliki, ali je bilo sve redovno i sve igrače koje sam ja pitao u Hrvatskoj koji su bili, kaže, mi znamo da tamo nema velikih primanja, ali je sve ispoštio ljudi. Sve super. I ja govorim, znaš, Dunji, sad Dunja je prijavila se isto u Finskoj za neki posao i dete ide u vrtić i finu platicu imamo, nije sad to nešto aman, ali je okej za život. Nikako da ne ide sad, idem za manje u Hrvatsku sad, nego što je ovde. Međutim, te godine oni budžet dignu. Skoči. Malo skoči.
Ja i Dunja sedimo, a u Finskoj ima jako velika pauza zimska ta između sezona. I oni da bi smanjili tu zimsku pauzu, ti oktobar je kraj lige, tebi novembar bude slobodan, pa u decembru dolaziš, treniraš, pa opet dobiješ oko nove godine i Božića dobiješ pauzu, pa opet dođeš, treniraš, pa tek u aprilu krene onaj. Da, sećam se baš decembar bio, ne znam koji, 20 i neki. A u tom trenutku momak iz kluba je otišao, ostavio stan prazan. Ja pitam direktora kluba da se uselim jer je mnogo veći stan i lepši. Pa Dunja kupila tepih, je kupila komodice, ne znam ja. Sve to mi sklopili sebi život idealno. I stiže ta ponuda, kaže Dunja, pa nije loše opet, znaš, bliže smo kući. Šta ima, 3-4 sata, veća ti je plata nego ovde. To je sve super, kao, znaš, pa možemo da idemo i do mora, kad bude lepo vrijeme, pa tamo more nije more, mislim, tamo odeš, pretvoriš u santu leda, ne, bože, ovi skaču tamo i gledamo, jeli, Fince, ne bi ušao, nema tih para, znači, ko 1000 noževa da te bode. I mi kao, pa hajde, hoćemo, loćemo, nećemo, šta ćemo, ja moram sad, u tom trenutku, meni, ja zovem direktora kluba i on govori, ja moram da predstavim bordu, bar nešto mora da se plati, neko obeštećenje. Ne mogu ja da te pustim tek tako, imaš ugovor još godinu dana. Pa šta bi to moglo da bude, ne znam ja šta, kako, ne, ja tu nešto spuštam, ne znam. Ne znam koliko bi bilo, možda 3-4 hiljade eura, možda ni toliko, ne znam. Ja rekao, Dunja, mi ovo realno, ove sofe i fotelje nećemo da nosimo za Balkan. Daj da ostavimo u njima ovaj san opremljen, bitno ja da napravim i kompenzaciju. Prebijete. Da prebijem, kažem ja ove. Ovo je meni glupo, bro. Gde da zovem Finca sad, da mu predložimo to. Ma šta, ajde, nema šta da izgubiš, ako neće, neće, snaći ćemo se nešto, ajde. Prodat ćemo, kažem, na kraju krajeva. Ja znam, oće. Izračun meni koliko meni ceni kauč, koliko ceni ovo. Da, kupilo se tu nešto, nije dovoljno. I par, a to sve stvari nove smo kupili. Dunja uzmjena bila na Facebook stranica neka na tom ostrovu gdje smo živjeli. Ja. Samo za... I ona stavila to, nalupala neke cene, 20-30 maraka eura, ne znam, nija za ovo, za ono, za ovo, za ono. Kaže, Ivan, ja prodala sve u sat vremena. Ja rekao, ekstra. Platila obeštećenje. Rekao, nije, ne mogu da verujem da je ono. Pa da vidim koliko smo tu skupili mi, to je super. Ja pogledam TV, ne znam sad, 500 eura, ona stavila 200. Tepih neki 200 eura, ona stavila 30 eura. Pa nije ni čudo što nisi prodala sa sat vremena sve. Ljudi znaju koliko košta novo sve. Čudo da je stajalo sat vremena. I onda ide ta epizoda u Zaprešiću isto. Mislim, ta Liga Hrvatska je čudo. Čudo kak druga dimenzija od Srbije i od Bosne i od Slovenije. Stvarno jednom većem nivou. Ja kad sam došao, tad su oni svi stavili one hibridne podloge. Nemaš ti kao tamo loš teren. Nema tamo loš teren. Tamo nije bio loš teren. Igraš protiv Dinama, protiv Hajduka, Rijeke, Osijeka, gosti. Sada tamo je četvorokružni. Igraš dva puta. Da. Onda imaš mnogo više. Koliko to znači za igrača, pogotovo i mladog, ima tako jake utakmice. Međutim, i tamo je u klubu da nastalo neko neka glupost, to se raspadalo sve. Kasnile su plate, nisu davali, nisu mogli da nađu. Na meni su ostali bili dužni 7-8 plata. I ja u tom periodu, u januaru, sam bio na ivici da tužim klub i da pokupim stvari i da odem. Međutim, nisam ja, kad klubovi znaju da vi imate ugovor, nisi ti baš njima interesantan toliko, jer uvijek tu ima neki peripetija. Ali kad znaju da si slobodan, onda to mnogo lakše ide. Međutim, kako je išao januar, već je meni to kasnilo to za te tužbe ili nešto, ali mi se javi Žalgiris. Meni je to interesantno. Najtrofejniji klub u Litvaniji. Može da bude lepa priča. Godina plus godinu mi nude ugovor. Jer ja ovde, dok naplatim ja ovo, to će proći par meseci, verovatno neću igrati, ovo mi neće stavljati. Ja ostaješ na terminama. A igra mi se još. Mislim da sam još u dobroj formi, ili ne znam ja šta. Ja otišao kod ljudi, jer mogu ja da idem. Kaže, može, ali ovo što ti dugo mi je, to ti obeštećenje. Ja ovako, o majko, da li opet da se ovo dešava u životu. I ništa, na kraju smo tako prebili.
Svaki put sam sebe otkupio. Dugove koje sam imao, oprostio i otišao bez para, otišao u Žalgiris. I tamo sam imao lepe 3 godine, stvarno. Prije Žalgirisa samo interesuje na Megdan protiv Varaždina i susret sa Leonom Benkom. Imali smo mi prvo jedan na stadionu Zaprešića, a posle on došao u Varaždin. Nisam siguran odakle on došao u Varaždin. Da čak i napravio neku malu pauzicu. Tu, ne znam, tako oni nešto je bilo. Oni su pa su nešto vraćali ime pa Varaždin. Pa nešto je bilo, uglavnom, eto ga, Benkić. Mi se zdravimo pre utakmice, sve super, kreće utakmica. A kao da me neko vratio u 2014. godinu. Svaki dan iste scene su bile ovde u Sarajevu. Ja, on, Puza, ne znam ko je, neko se posvađao s Benkom na treningu. Jednom oni Puza mjesec dana nisu pričali. Mjesec dana nisu pričali zbog neke gluposti na ševi, ne znam ja šta je bilo. Ali takav je bio Benko, on dođe trening ili utakmica, krv neko očima mu dođe, ne znam šta je, ono đavola se pretvori. Bukvalno đavo. I onda pođe posle treninga, ajmo, kao gde ćemo, klafa, klopa, kao šta ćemo. Čekaj bre, sad smo se vređali, bre čoveče, si ti normalno. I neka situacija bila, sjećam se na utakmici, tvrda utakmica, i u skoku ja i on i malo on, pošto voli onako, što kaže Puza, kaže, voli onako seljački da udari. Da mi sudija faul i on kreće da psuje ono njegovo zagorski, ja ti boga, ti, šta, ja ti bum rekel posle, vidiš ti posle. I rekao, šta ti je, Bojinko, što ti normalan, jebate, ti lud, čekaj, utakmica je daj malo, jebate, pa udari se, kako si im udario, stvarno negde ima nešto, ne znam šta je bilo. I onda pa završio utakmica. A da, aj, pusti to. Šta je, kako stoji, kako, deca, kako? Svi je bio čovo. Dobar. I šteta je što je i on na prilično ružan način otišao iz Sarajeva. On je baš na preružan način otišao. Glup, ružan. Taj baš, da se vratim malo na tu... Jedino što mi je krivo u tom trenutku kad sam odlazio iz Sarajeva, što klub nije bio malo više na našoj strani. Ne da ostanemo u klubu, nego da se ta cela fama i to malo smiri, da ne izgleda to tako. Jer na kraju krajeva ja i klub je dozvolio da kapiten jednog kluba bude oteran. Nije to lepo ni za klub, za mene pogotovo, ali nije lepo ni za klub. Šta su radili ostale ekipe? Kažu, bio je tamo haos, Bog te. Šta ćeš, kako sliku ti šalješ, kako... Hajde da vidimo šta se desilo, hajde da vidimo kako ćemo da rešimo. Pa sedneš do ovo, do ono... Mi došli u klub, to posle odvojeni sa strane, trenirali mjesec dana. Pa dok smo mi tu izdugo, opet oprostiš neke pare klubu, ideš iz kluba, pa... Znaš, jednog dana ćeš se možda vratiti, možda će sve to da se promeni, pa će dugo... Ali ne mogu ja dozvolim sebi da dođem jednog dana u Sarajevo i da sam ne mogu da idem s detetom na sladole da gledam da će neko da mi dobaci nešto ili ne znam. To je etiketiranje koje možda, pa i ako možda i postoji razlog, a nije neki aman, može se opet malo iskarikirati pa da ne bude to neki problem. Pogotovo zbog tvoje situacije, svi su znali da si u ozbiljnoj vezi i da ćeš se vjenčati i vjerovatno da ćeš dolaziti danas sutra, ali znam se kada bi svi razmišljali o svemu kako bi lijep ovaj život bio. 3 godine Litvanije, kažeš, nekako vrlo dobro. Pitao sam te za Finsku, šta je to što u Litvaniji je bilo za tebe neki highlight? Litvanci su malo ovako na prvu, malo teški ljudi. Finci su recimo hladni, ali nisu u stvari hladni, nego jednostavno imaju veliko poštovanje prema vašem privatnom prostoru i on neće nikad tu duđe. Ali ako mu se obratiš, to ono. Litvanci su malo teški, jako teško prihvataju strance na prvu, dok oni ne vide stvarno kakav si ti. Jer opet, znaš, došao stranac, uzima na hleb svoje deci ili ne znam, ja uzima naši deci hleb ili ta. Uvijek si ti, koliko si ti dobar, ti stranac. Uvijek si stranac. I, da. Međutim, te prve godine kad sam otišao, ja uvijek govorim i tamo sam za njihove medije rekao da mi je ta prva 2020. godina kada je bila ona korona i ono, da mi je to najdraža titula. Jer smo mi u trenutku, Žalgiris nije osvojio, 3-4 godine je Sudova osvajala titulu.
I tamo budžet kluba zavisi, ako ti osvojiš titul, ti si mnogo povlašćeniji od ovih ostalih. I ti, taj budžet ti kroji ekipu za sljedeću godinu koga ti možda dovedeš. I u tom trenutku dolazimo, došli smo ja i ovaj, ne, ja sam prvo, ja sam posljednji došao, a pre mene je došao, možda nedelju, dve dana pre mene je došao Ljubi Savljević, štoper iz Gorice, Karamarko, Marko Karamarko koji jedno vrijeme bio ovdje. Jeste, bio sad u Veležu, bio je prije malo i u Sarajevu i u Olimpiku. Jeste. Oni su me dočekali i došao je Francis Keremeh. Tad sam prvi put upoznao momka i mislio sam da je neka skrivena kamera oko mene, jer čovjek crn ko ovaj stoji priča na našem jeziku. I to priča naglaskom iz Leskovca. Ja sam mislio da je nadrealisti neki su oko mene ili nešto. Trbogodborac. Ja rekao, ja izvim što se smijem, vrati, ali ja ne mogu da izdržim. Još on priča ko robot, onako, da si badu. I ovaj, imali smo par nas tih Balkanaca, ali je bilo jako, jako mali roster. Imao si 13-14 igrača možda. Imao si ti 22 igrača, to sve deca bilo, 15-16 godina, koji ne mogu da igraju na tom nivou. I ako se neko povredi ili nešto, čupaj travu, maskiraj se. Ne znamo šta ćemo. I kasnimo, konstantno kasnimo za sudovo. I u jednom, u sred sezone meni, ja lomim nos, pravim je onu masku. Ja ne mogu da gledam, da otečem sa jednu utakmicu, nisam igrao, već sljedeću moram da igram. Ne znam kako ću da igram. Stavio onu masku, ne vidim ništa pod onoj masku. Osvetnik za... Ma, bukvalno. Ono krv krene da curi, pa se to puni onoj maski. Ne znam šta ću, baci onu masku, pa samo da ostanem u trci, da probamo nekako da, na neku foru. Sad već nas Balkanaca ima par, znamo mi da mora da ukrademo nešto. Ne, to znate. I stvarno smo tu sezonu, pa je bila ta pauza za koronu, onaj lockdown, ne znam ni ja. I tu je klub napravio dobru stvar. Bio je lockdown, trajao je ne znam koliko, možda dva mjeseca ili ne znam koliko. Dva i pol mjeseca. I tom trudu klub nama nije dao da idemo kućama. A ovim ostalima, svim strancima, drugi klubovi su dali da idu kući. Međutim, mi smo ostali, trener nam slao neke malo vežbice da radimo, malo trči. Mi smo svi bili tu. I onda kad smo se vratili, ovi opet neki zaglave koronu igrači, pa to krenuo haos, ne znam ja. I uglavnom zadnja utakmica, derbi, ko pobedi šampion. I mi pobedimo, naravno, 3-4-0, ne znam koliko je bilo. Poslije cijele te godine, svi ti haosa. Pritom, zbog korone niste mogli da idete ni u hotele, nego dođeš, putuješ 4-5 sati na utakmicu i direkt na stadion ideš, direkt na teren. Nema mešanja, mora ne maske, onaj haos je bio. I stvarno smo tu izgurali i onda sljedeće godine već to zbiljni budžet, zbiljni igrači došli. Osvojili smo, ja mislim, jedno 7-8 kola pre kraja smo osvojili titulu. I šlag na tortu, treće godine osvojamo duplu krunu i prvi put u istoriji ulazimo u grupnu fazu evropskih takmičenja u Litvaniji. To je bila kruna. Kruna tog svega. Kruna tog svega, da. Iz perioda, perioda Litvanije nekako dolazi angažman Renana Olvire i Keremeha u Sarajevo. Znamo svi da si ti jedan od posrednika, ne menadžera koji tu nešto zarađivao, nego neko koje je predlagao njih. Ja sam u tom trenutku klubu je bio Emir Hadžić, sportski direktor. I onda, pošto smo igrali naravno zajedno, kakvi su, pitao me da li misliš da mogu da nam pomognu. Da ja sam uvijek bio, nisam nikad voleo da pričam o igračima s kojima nisam igrao ili protiv kojih nisam igrao. Šta misliš o nekom igraču koji igra u nekoj ligi? Otkud znam što, ne znam kakav je čovjek. Ne, vidiš, isto znam što i ti. Jel možeš ti da njega preporučiš? Ne mogu zato što ga ne znam. E ja, pogotovo koji igrao sa mnom, onda mogu sve da ti kažem. I dobro i loše. I šta voli i šta ne voli. I šta ima i šta nema. I da se to tebi uklapa, to je tvoj problem, nije moj. Oni su njih hteli u paketu da dovedu, oni su njima se svidjeli. Međutim, Renan je u tom trenutku imao, on je već bio pred potpisom u Francusku, druga liga. Ja sam tada se uključio i Ismir. Mene je zvao i kao, možeš ti njega da... Mislim da je Ismir tu najveću ulogu odigrao, da je on napravio pravi potez. Ja, on je ono nešto išao i u Brazilu. Jeste, on je, ja mislim, otišao direkt se u avion, otišao kod njega i mislim da je to odigralo najbitniju ulogu dovođenja Renana. A Francis je malo drugačiji tip. On je, mislim da je kod njega odigrala bitna uloga što je blizu Srbije, jer mu je žena iz Srbije.
i da mu je to opet naš jezik zna, poznaje. Naravno, vjerojatno su dobili i ugovore koji im odredili to. Mislim da je nešto smešno bilo, vjerojatno ne bi došli, jer je to danas tako. Normalno, mislim. Ja sam njima samo jednostavno rekao šta će da imaju u Sarajevu. Bukvalno od A do Š. I sve sam im objasnio, i za navijače. Renanu kad sam pokazivo slike sa proslave titule 2015. On je mislio da ga ja lažem, da je to Argentina neka ili nešto. On kako Sarajevo, balkanski, normalan. I 40.000 ljudi u ulici, kaže, bakli haos. Vi na autobusu, šta pričaš ti, kaže meni. Rekao, tako ti je to vidjet ćeš, znaš. Mislim da ti je... Moje to mišljenje bilo da u tom trenutku kodu on je onako fizički jak i dominantan bio u Litvaniji, ali mislim da u Francuskoj ne bi bio, da je takvih ima koliko hoće. Dobro, ima i takvih. I pošto je špic, znaš što se gleda ko špica, golovi, asistencije, konstantno zdavanje golova. Mislim da će ti, ako planiraš da futbal dižeš na veći nivoj, da ti je ovo mnogo bolje. To je moje mišljenje, ali evo, spojit ću te prvo sa ljudima, su tražili su da porazgovaraju s tobom, sa tvojim roditeljima. Oni su to posle nastavili, sve se završilo kako treba. Polako se bližimo kraju. Evo još dva pitanja. Jedno od njih je, spomenuo smo, to je specifičan odnos sa navijačima i tu nagradu, Ismi Pinto ili sve. I evo ti spomenuo tu proslavu 40.000 ljudi. Danas kada pogledaš s ove distance, na balkonu si i gledaš punu Titovu i trofej u tvojim rukama. Šta je to nešto prvo pomisliš? Kakva sjećanja budi u te? Pa, pomislim da mi je bar 5 minuta opet tako nešto se desi. Samo još jednom u životu da doživim to, ali znam da neću. Kad bi mogao još samo jednom da... Nekako, kad je ta ludnica i sve to, jako brzo prođe. I volio bih sad da se vratim u to vrijeme i da stanem sa strane i da svaki trenutak i svaki sekund i detalj upamtim što bolje i što više. Jer si u ludnici, uvijek te neko vuče, gura, ajmo vamo, ajmo namo, ne znam ni ja šta, malo, ali ajde, postoje ove kamere YouTube, pa možeš da se, ali kad bi mogao još jednom, znam da neću, ali to je nešto što, apropo one naše priče i dobro i loše, na kraju se sjećaš samo dobro. Loše, zaboraviš i niti zna ko je šta radio i gdje je bio i koga si izgubio, koga briga to. Pitao sam većinu svojih gostiju, pitat ću i tebi, iako si ti dosta mlad. Ko si ti, 89. godište? Da. 35. Kad sam ja imao 35. Koliko si zadovoljan, s obzirom da realno karijera se bliži kraju, koliko si zadovoljan sobom, svojom karijerom, i onim što si, ajde da kažem, ostavio na ljude koji su bili tvoji saigrači, tvoji treneri, tvoji, ajde da kažem, i navijači? Ne mogu, u ovom trenutku sad, ne mogu da kažem da se kajem za nešto. Jer da kad bi se pokajao za nešto, ovak, ne bi bio, vjerojatno, da sam nešto drugo uradio, ne bi bio ovakav život bio. Jako sam ponosan na sebi i na svoju porodicu i mislim da je nešto drugačije je bilo da možda ne bi danas bio u Sarajevu i ne bi voleo da išta menjam što se tiče toga. Drago mi je, jako mi je drago što ljudi makar me prepoznaju i sete se, hoće da stanu, da popričaju sa mnom, znači da si ti nešto dobro uradio. Bez obzira kako si ti to uradio, da li je bilo ovako ili onako, ali na kraju krajeva mogu da se pohvalim time da kod tih ljudi gdje smo pili kafu u Vogošći mogu opet odem nenajavljen. Da mogu sinoć da gledam utakmicu sa prijateljima kod Holiday Inna u popularnom Burencetu, recimo. Pozdrav za ekipu, naravno. Te stvari, kad ne moraš da se javiš nikome ništa, samo da baneš, što se kaže. Da se pojaviš i da znaš da si dobro došao. Ti kad vidiš kako reaguju ljudi, ima drago, ne što si ti sad dolazio, nego što si ti došao. Ti kao osoba, ne da što si ti nekad igrao u Sarajevu. Naravno, i zbog toga mi znaju, ali kao osobu možeš da sedneš da pričaš. To je najveće bogatstvo moje i mislim da voleo bi da imaš što više takvih igrača, da na kraju svoje karijere mogu da... Čista obraza hoda. Tako je. Velika je stvari sačuvati čista obraz u ovakvom vaktu.
Na kraju svake emisije imamo asocijacije. Nisam razmišljao. Evo za početak, Crvena zvezda. Prva ljubav. Finska. Fudbalska afirmacija u smislu organizacije. Litvanija. Najtroferniji period mog života. Bojan Puzigać. Baraba. Amer Dupovac. Moj brat. Nemanja Vilbija. Moj nervozni prijatelj. Gradski derbi sa Željezničarom. Najlepši trenutak koji možete doživjeti u Bosni i Hercegovini. Stadion Košu. Moj drugi dom. Grad Sarajevo. Moja želja da provedem život, kraj svog života ovdje. Horde zla. Uf, pa ne mogu to kratko dobiti. Ajde. Kako god hoćeš. Rekao bi moja braća, ali mislim da je to blaga reč. Blaga reč. Jer sam imao takvih trenutaka sa njima da bi bilo malo dva podcasta. Fudbalski klub Sarajevo. Moja najveća ljubav. Najveća. Zvezda mi je prva, a ovo mi je najveća ljubav. Ivane, hvala ti na izdvojenom vremenu. Hvala ti što si uspio nekako da nađeš malo vremena da razgovaramo. Eto, ja ti želim da ti tvoji problemi u Kolobari brzo prestanu, nadamo se da hoće. Sve prestane. Nema samo stres. I nadam se da te čeka uspješna karijera i nakon profesionalne fudbalske karijere. Da, to ćemo poseban podcast. To ćemo poslati kad dođe vrijeme za to. Kad dođe vrijeme. Hvala još jednom. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledalci, bilo je to još jedno izdanje podcasta Indirekt. Mi se vidimo naredne sedmice sa novim gostom.